svi smo opet ostali zalepljeni nekako za ekran, moram priznati. A opet, ja kada se setim tog vremena i tih košarkaša, onda smo počeli da bivamo i osvećeni mi kao devojčice, naše mame već uveliko. I to, i Beograđanke jesu dobro izgledali, mogli smo da čitamo izveštaje italijanskih novinara o utisku kada prođe kroz tada Knez Mihajlovu ulicu. I jedno ime koje je bilo vrlo važno za građenje stila, nezavisnosti, ukusa, a i sama je takva, jeste i Verica Rakočević. I naša čuvana kreatorka će u petak 13. septembra prikazati svoju poslednju kolekciju Casablanca u okviru događanja Carbonera i u simfoniju svog supruga Veljka. Biće to nesvakidašnji spoj mode, umetnosti i tehnologije. Veljko Kuzmančević sa nama u studiju. Hvala ti, znam da sad, kako da kažem, uvek bude malo te nervoze, pogotovo ono, imate osjećaj kao da je sve deadline i kao da li ćemo sve stići, ali pronalaziš vremena malo i za nas, te prijatelje po medijima, da pričamo o tome kako sad izgleda taj proces par dana pred. To. Da. Draga Ivone, hvala ti na pozivu. Tako je dobro videti te opet. Hvala, takođe. Nadam se da će ti biti prijatno, da ćeš malo da iskuliraš, pa onda opet uđeš u ovaj raš koji te čeka sa Vericom. To. Sa orkestrom. Da, sa orkestrom prvenstveno. Ali dobro, malo treba i kraljičinog tog praha osjetiti dok ona priprema tu svoju, znaš, kao, je li je teško, je li tužna, kreativna, setna? Ne, mislim da su celu stvar novinari pogrešno razumeli. To ne znam, jer oproštajna nije u tom smislu da sad to kao čao Verice, ne, nego je u principu ona više neće praviti revije. A ceo ovaj događaj je praktično promocija jednog brenda sa kojim započinje jedna nova era, Carbon era, i to je jedan brend koji će prosto da kroz predstavljanje svojih novih uređaja uđe u našu svakodnevnicu, u naše domove. U okviru toga koncept je taj da se te nove tehnologije i elektronski uređaji predstave na jedan drugačiji način. Pa zato danas imate jedan, ajde da kažem, događaj koji bi po svemu trebao da bude korporativni i sajamski, a praktično će predstavljanje novog brenda Carbon da biti jedan umetnički i kulturni događaj. Hvala vam na tome. I to je u stvari bila okosnica cele ove priče Carbonera. Kada govorimo o toj novoj tendenciji, pretpostavljam da onda ste promišljali zajedno kako to obično i činite, a to je predstaviti, iskoristiti i shvatiti potencijal novih materijala, nove vizure, nove dinamike i sve to implementirati upravo u reviju koja nas očekuje u petak uveče. Upravo je to bilo. S tim što ja moram da te malo ispravim. Kaže. Nije u pitanju revija modna, u pitanju je događaj koji moram da kažem da pre same revije sat vremena svira simfonijski orkestar koncert, a revija se nadovezuje na celu tu jednu priču i celinu koja praktično vodi najpre u muzičkom i u tom vizualnom smislu u neki vrhunac. Jer je Kalemegdan i prostor gde će se sve odvijati jedan prelepni jedan ambijent koji je jako fotogeničan i koji je sam po sebi divan. A znaš i sam da kad se radi to na otvorenom, to obično ljudi koji su u Grad Budva teatru, znači ta predstava, znači od onoga što si eventualno planirao, ti dobiješ još. Jer dovoljno je da se čuje vetar, dovoljno je da malo jače reka. Uvek sve, naravno, uvek sve, sam ambijent diktira ceo događaj. Da, ali to kad je na otvorenom ima svoj specifikum. Jeste, kako da nije. Mi smo se trudili da produkcijski se ne izmeni Kalemegdan mnogo, znači onoliko koliko je potrebno da tu bude rasvete, da to sve bude onako, da ostane što više umiveno i prirodno kako jeste, zato što je prostor sam po sebi prelep. I sad impozantno izgleda pobednik u pozadini, dron koji snima sa neke. To je sasvim već dovoljno, da. Tako da ti kažem, to je već sasvim dovoljno scenografije. Impozantno izgleda 50 modela, manekenki i simfonijski orkestar koji broji 50-60 ljudi na sceni. E, kako izgleda tvoj lik? Verica nije tu, tako da ja sad pitam Veljka, Verica, izvinjavam se. Šalim se. Kako izgleda tvoj proces stvaranja, jer znamo da ti potpisuješ uvek svoje delo. I uvek sebi postaviš, uvek ovako izgledaš tih
se događaju, umora, nervozno. Ti vidiš da sam upao. Ali uvijek sebi postaviš to da kao hoćeš, naravno, sad da implementiraš ceo orkestar i da čuješ svaki zvuk i da to ispratiš čitavu priču. To je, da, ali... Tako bilo i prošli put. Ti se sećaš i prošli put smo pričali. Ali cijela stvar je što sam ja prethodno, ja praktično od septembra prošle godine, bez malo, evo to je sad godinu dana, ja sam u procesu pisanja, ja sam radio ozbiljnu veliku seriju sa Lazarom Ristovskim i ja sam praktično iz snimanja, iz pisanja muzike za to ušao u ovaj projekat bez ikakve pauze, bez ičega. Ti si bio u fazonu, ja sam sad u fazi kada mi se mnogo radi. Ja bih volao da sam mogu da pričam kao autori. Pa i trebala mi inspiracija, pa sam ja sad putovao, ne znam gde tražeći. Nisi ti baš imao vremena. Ne, nisam mogao, samo sam uskočio i uskočio u drugo. Ali sve to ima svoju čar. Poenta je, suština je bila, mi danas zaista živimo u vremenu u kojem nas okružuju nove tehnologije. Elektronika, uređaj, sve je oko nas sada u stvari tehnologije. Kakav ti je odnos prema tome? Zbunjujući, uzeti pravu meru, koliko nas ubrzava? Poenta je bilo, ne, sigurno nas i remeti i ubrzava, jer... Ne zato što ćeš to reći sve kroz muziku, zato te ja pitam ovo. Čovjek je đavo, ne može sam sebi da ograniči. Mi upadnemo u tu zamku i postajemo neki zavisni. E sad, bila je poenta napraviti spoj Verica svojim radom kroz stil, predstavlja jedan uređaj koji takođe vizuelno treba da zadovolji potrebe korisnika, a da opet bude stilizovan i da je onako da ima nešto. E sada, na takvom jednom uređaju, recimo, bilo bi glupo da je rington ili nešto, da, nego... Nego, ne nešto sintetičko, nego zamislite sve to tako lepo stilizovano. Pa ja nešto da zamišljam, ja ću doći u petak. Sa nekom muzičkom podlogom koja je onako opremenio, koja ima emociju. E, a znaš, kad nemaš lovu za koncert, i onda kao, pošto ima veze čući sa onih dokališa. Da. Tako da ovo neće biti samo za publiku koja bude to bezbedila sebi karte, nego će ovo biti beogradski događaj. I moram da ti napomenem da je ovaj put orkestar iz Novog Sada. Dirigent je moj kolega Stefan Zekić iz Narodnog pozorišta, muzičari su nam novosađeni. Ja sam se odlučio za njih zato što oni prosto imaju iskustva na sviranju na otvorenom sa velikim sistemima, ozvučenjima i to, a to je ono što nam je ovaj put potrebno. A i autori uvijek imaju tendenciju da menjaju dirigente i orkestre tražeći neku drugačiju boju. Dobro. Tako da je to interesantno. Sve, to je interesantno. Vidim zanimljiv put, ali vam želim da se ipak malo odmorite kad se ovo sve bude završilo. A mi pozivamo Beograđane da se na vreme organizuju za svoju kartu, a mogu malo i da zvire. I naravno, muzika će daleko ići na sugerno i na onu drugu stranu obale. Tako je. Petak uveče, s početkom? Petak uveče, okupljanje 20 časova, welcome drink i u 21 čas noć počinje program. Počinje program. A mi sada završavamo program. Veliko ti hvala što si bio tu, poljubac za Vericu. Hvala tebi puno što si me ugostila i što to svaki put uradiš kad treba da najem nešto što radim. Da li je to uopšte tema, čuj.